U toku izrada projektne dokumentacije za rekonstrukciju tog objekta. Što se same ove situacije tiče, od 10. kada se srušio krov, nama se grad Pirot obratio tražeći da damo uslove za njegovo uklanjanje. U toku je obrada tog njihovog zahteva, znači i uz naše prisustvo će se uraditi, mislim, mi kažemo rušenje, to će u stvari biti demontaža postojećeg objekta, jer će naši stručnjaci proceniti šta još može da se sačuva od onoga što bi se ugradilo u novi objekat prilikom rekonstrukcije. Inače, idejno rešenje same rekonstrukcije je urađeno. U dogovoru smo sa gradskim rukovodstvom da do kraja ove nedelje održimo prezentaciju tog idejnog rešenja rukovodstvu grada Pirota i da prosto neka naša predložena rešenja upodobimo sa budućom funkcijom tih prostora koji će se obnoviti. I eto, računamo da će taj projekat negde što se nas tiče, do leta biti urađen, a onda je na gradskom rukovodstvu da obezbedi sredstva za ove same radove na projektu. Da, e sad tu ima detalja, pretpostavljam da ste vi koncipirali kako bi to trebalo da izgleda, da li će izgledati baš onako kako je izgledala ova kuća Bela Mačka sa svim onim prostorima, to je prvo. I drugo, tokom radova sigurno da ćete vi nadgledati sve to ukoliko bude bilo potrebno da Bela Mačka izgleda onako kako izgledala. Kako je Pa to koncept? je osnovni preduslov je za bilo kako naše angažovanje da izgleda onako kako je izgledalo. Inače se mi ne bi ni uključivali, to je i suština. Mi smo zato pre 2 godine uradili snimak postojećeg stanja. Znači sva snimanja smo uradili, ono što je moglo da se odvoji, mislim da su to bila vrata, deo tavanice ili šta već, ono što je trebalo sačuvati autentično, mislim, to je sklonjeno u neki depo koji nam je obezbedila opština, a ima i nekih sitnih detalja koje je prikupila, ja ne znam kako se zove ta gospođa koja je kustos u Narodnom muzeju, mislim da je ona sad konkurisala i za štampanje knjige o ovoj samoj Beloj Mački. Mi smo tu dali preporuku Ministarstvo kulture i informisanja da finansiraju taj njen projekat i naravno i muzej smo obavestili da prilikom uklanjanja znači objekta, da ne kažem rušenja, da i njihov predstavnik muzeja tu bude da bi prosto neke pokretne nalaze, neke predmete isto takođe sačuvao. Tako da, verujte da je od strane svih pozvanih maksimalno se ozbiljno pristupilo očuvanju ovoga i eto i mi se nadamo da će ta Bela Mačka kad tad zasijati u punom sjaju kao što je bila nekada.